Sibi, koliko centimetra imaš? E, brate, dosta ljudi misli da sam ja nizak. Brate, ja sam inače u stvarnosti skoro 1,93 m. Znači, ono, i dosta ljudi kad me vide kao Simi, jebote, koliki si utrao, znaš, kao materi, kao respekt, kao za visinu. Rekao, brate, znaš, trenirao sam basket, jebi ga.